Te pare sam odmah iskoristio i išao sam da gledam neki Canon aparat. Jer sam znao da mi trebaju dobre fotografije. Ma. Da predstavim ljudima. Džabe što ja ako radim nešto dobro, ako Normalno, to neko ne kad vidi. neko ne vidi, ja. I išao sam, pikirao sam, išao sam 3-4 dana, sam obilazio Saturn, radnju. I gledao sam neki Olympus. I imao sam tačno dovoljno para da ga kupim. I krećem za Srbiju posle ne znam koliko dana. Ne, taj drugi put kad sam se vratio sam išao za Božić kući. Sad sam se setio. Da. I ulazim u prevoz i kako ono i kupujem kartu, al majmun ne znam da trebam da je tek. Čekira, I sedim ja brate ovako sa ušketom i sedim brate i ulazi kontrole kao kartu, ja kažem evo karta brate i on kao izaći napolje. Ja kažem što kao nisi kao ono, ja kažem čekira. daj brate ono. Znaš, iz Srbije, ja sam mislio, ja sad sve znam, ono. Ne znam ništa kao ovom, brate. Aj, obeć me, ono, išamar ovako. Bukvalno, znači. Ko što me vojska ispravila, tako me beč još više dokusurio, ono. Drugi mandat. Drugi mandat. I ja izlazim ispred i ja mu kažem, sorry, ja to sam samo znao, sorry, sorry. Kaže on, mani or policaj. Ja kažem, sorry, policaj. Ja kažem, sorry, sorry. On kaže, policaj. I vadi onu motorolicu, ono kao da ne znam šta radi. Ja kažem, no problem, no problem. Ja mu vadim, plaćam 70, kajne problem. I vadim mu 70 evra. I krnjim za taj Olympus, brate, što sam teo da kupim. Nisam imao dovoljno pari. Kupujem neku krntiju Olympusa koja je klasa ispod. Bio je dobar i on, neću da grešim dušu, backup varijanta, ali ovaj je bio top. Da, da. I ono, smorem, brate, kao da me neko ubio tog trenutka što nisam kupio taj Olympus da slikam slike kako treba. Da. Nema veze, stikao sam i sa njim. Kasnije sam kupio drugi svoj aparat, ne znam, platio se na tipa 600-700. Posle se to oprema nadograđivala, ali... Emetno, ali u tom trenutku te ubije, da. To je za mene bilo, brate, kuća ta tih 70 evra.